Dragi drugari, draga deco, dobar dan. Dobar dan želim i bibliotekarima Biblioteke Karlo Bjelicki iz Sombora. Uz zahvalnost što ste me pozvali da učestvujem u ovom online programu. Svi znamo da živimo u vremenima kada je kontakt sveden na minimum, tako da je jako teško organizovati uživo književne večeri, a ovo je jedan od načina da pisci i publika ostanu u kontaktu, tako da čitaoci mogu da saznaju šta se dešava i na čemu rade njihovi omiljeni stvaraoci. Moje ime je Zlatko Vasić, ja sam pisac za decu i mlade i javljam vam se iz dvorišta predivnog dvorca Heiligenberg, koji se nalazi iznad Bodenskog jezera. I moja ideja o tome šta bih mogao danas da vam kažem se izjalovila, nažalost. Ja sam pomislio o onoj divnoj izreci da jedna slika govori više od 1000 reči, ili kako bi moj mudri deda rekao, kada bi pojao neki ukusan zalogaj koji bi mu baka napravila, ovo govori 100 jezika. Propala je jer sam imao planu da vas provedem kroz dvorište i delove odaja koje su otvorene za javnost, ali je dvorac zbog pandemije koronavirusa zatvoren do daljnjeg. Ne znam kad će biti otvoren, ne znam da li ćemo imati priliku da ga vidimo izunutra, ali ono što mogu da vam obećam, pošto je mesto ispred dvorca zaista čarobno, da će se on naći u jednoj od mojih narednih knjiga, jer koliko je on bajkovit, toliko je inspirativan da se o njemu i piše. Zbog te situacije što ne možemo da uđemo u dvorac, morat ću da vam onda kažem ono šta se dešava sa mnom. Naime, nakon čudesnog putovanja za koje ste sigurno čuli, ili ako niste, a mlađi ste školski uzrast i nalazite se u trećem ili četvrtom razredu, ove godine ćete dobiti kao izbornu lektiru od jeseni ovu knjigu, tako da možete da uživate u njoj. I to je knjiga koja je u stvari i započela moju ozbiljnu spisalačku karijeru vezanu za decu. Nakon toga je izašao još jedan roman koji se zove Šumski derbi. Iako govori o fudbalu, to nije priča samo za dečake, već i za devojčice, pošto ima i ženskih likova koji su veoma značajni u toj knjizi, tako da je obavezno treba da pročitaju devojčice. I ono što je takođe izašlo jeste prve dve knjige iz serijala o gusarskom pripravniku Dobrici, Jedrenjak u kukuruzu i Kovčeg za Bostan. To je sve četiri knjige su izašle u izdanju Kreativnog centra, tako da možete na njihovom sajtu lako da ih pronađete, da ih naručite ili da pogledate u vašoj biblioteci, da ih iznajmite i pročitate i uživate u njemu. Pa možete i da mi napišete šta mislite, da li vam se svidelo, da li vam se nije svidelo i tako dalje, kakav god utisak one budu ostavile na vas. Ono što trenutno radim jeste treći nastavak, odnosno četvrti nastavak knjige o gusaru Dobrici. Treći nastavak je već u pripremi, treba do kraja godine se pojavi, uz još jedan roman za niži školski uzrast. A ja pišem četvrti nastavak te knjige i radit ću verovatno jedan bajkoviti roman, kao što sam rekao da će ovaj ambijent ispred ovog predivnog dvorca da uđe kao mesto gde će se dešavati određeni deo priče. I to su neke namere koje treba da budu ostvarene u budućnosti. Nemamo puno vremena, a zadatak mi je bio da vam kažem šta se dešava, gde sam i šta radim, i da vam pročitam bar jedan odlomak iz knjige. Tako da sam ja odabrao samu uvodnu priču Čudesno putovanje, pošto ćete se sa njom susretati, ali oni koji su malo stariji da dobiju inspiraciju, da dobiju želju da tu knjigu pročitaju. Priča koju ću vam pročitati zove se Priča koja nije bajka. Ovo je zaista čudna priča, rekao jedne večeri Strahinja, kada sam mu po 14. put zaredom ispričao priču o tri praseta. Mnogo je tu promaje.
Ali ima i drugih priča, pokušao sam da se opravdam. Znaš li priču o Palčiću, Biberčetu, Pepeljug ili o kozi seljenih sedam jarića? Znam. Već mi je baka ispričala sve te druge priče, isto tako čudne. U njima vuk pojede crvenkapu i baku, a one izađu iz stomaka i ostanu žive. Ili taj nemogući mačak koji po ceo dan provede u čizmama i ne dobije žuljeve. Kako je to, molit ću lepo. To je zato što su te priče bajke, a u bajkama je tako. Sve nemoguće je potpuno moguće. Pokušao sam da mu objasnim. Ispričaj mi, molim te, onda jednu priču koja se ne zove bajka, već nešto što se zaista dogodilo. Pa dobro, mislim da znam takvu priču. Ona počinje jednog letnjeg dana, davno, davno, još dok je tvoj deda bio mali kao ti. Hteo si da kažeš veliki kao ja. Izvini, ne znam šta mi je bilo. Dakle, kada je tvoj deda bio veliki kao ti, stanovao je na jednom imanju, na jednom salašu. Znaš li šta su salaši? Naravno, to su one kuće u kukuruzu i pšenici. Tako je, ovaj salaš se sastoji od kuće, štale i velikog dvorišta u kome je rastao jedan puteljak sa čudnim imenom. Zvao se Putić. Kakav je bio? Postao je znatiželjan strahinja. Mali, krivudav i veoma trapav. Po njemu su gazila deca, ne primećujući ga. A odrasle ne treba ni pominjati, oni od svojih briga oko sebe inače ništa ne vide. I šta je bilo posle? E, upravo posle je mesto gde započinje avantura o kojoj govori ova priča. Uzeo je štab za putovanje, obu udobne sandale, na glavu stavio slamnati šešir i krenuo na put. Ali da krenemo od početka, jer ćemo stići na kraj priče i pre nego što je započnemo. Nažalost, mi smo stigli na kraj priče, pošto nemamo više vremena, jer vreme koje sam vam dobio da vam se obratim je ograničeno na 8 minuta, mi smo blizu toga. Želim vam sve najbolje, želim da čitate mnogo, da pročitate ne samo knjige koje sam ja napisao, nego i od drugih autora koje su izašli u kreativnom centru i kod drugih izdavača. Čitate mnogo, jer čitanje je jedno veliko putovanje. Ako nemate prilike da putujete autobusom, vozom ili avionom, knjiga će vas svakako odvesti na neka čarobna mesta. Želim vam sve najbolje i veliki pozdrav sa Bodenskog jezera.